Nitko nikad nije tako daleko u nas bacio koplje kao Sara 68-43 i nitko tako mlad i tako dobar nije vozio toliko puno automobila kao Sara. Od Hyundaia do Hyundaia. Tako je. Sad sam prešla sa i30 prošlogodišnjeg modela na ovogodišnji model i to karavan. Pa da, ali ja sam čuo da si ti privatno vozila Hyundai i30. Pa da, privatno sam posle Ria sam dobila i30 i sam imala dosta stariji auto. Pa se našlo neko rješenje gdje su grad Ludbreg i moj deda napravili neku kombinaciju i omogućili mi novi auto. Tako da zaljubila sam se iz prve, fantastičan auto. Ali ovaj dobro, a kaj veliš na ovo? Ovo je nova generacija, sasvim drugačiji oblik. Ovo ima karaktera. Ovo ima karaktera. Malo je moćna, a? I jedva čekam da napravim krug. A bi ti koplje stalo tu unutra? Naravno da bi. Koplje napravilo bi se mjesta. Koplje 220. A jesi radila nešto na tome da zamijeniš ovaj i30 karavan sa konom koja je, evo, pravi novitet? Pa, bila bi zahvalna, to je sad sve stvar dogovora, tako da super smo ekipa, slažemo se oko svega i mislim da neće biti kod ničega problem. Hyundai kao sponsor je našao tebe ili si im se ti javila? Mislim da smo se našli. Kako? Jedni i drugi, ono, baš da je bilo ono... Ono, cool, ne? Da. Ali vozila si gotovo sve marke, od Volkswagena preko... Pa mislim da sam većinom sve vozila. Kaj veliš, svi su auti isti, bitno da su besplatne, kažem neki. Pa ne, mislim da je Hyundai prepoznao moj rad i trud i da su me odlučili nagraditi i da super surađujemo, tako da ne smatram da je to na neki način besplatno jer ima neke svoje odgovornosti. Tako da čuvam auta, znači brinem se o njemu, jako sam zadovoljna. Sad ćemo vidjeti kakva je kona. Dobro, hvala ti lijepo i uživaj i dalje u Hyundaiu. Nadam se da će i kona doći u prave ruke. Oće, oće. I da će i 68-43 narasti na preko 70. Nadajmo se. Radim na tome. Hvala ti najljepša. Hvala vama.